Zbog relativno toplog vremena ove zime, do sada vozači nisu toliko razmišljali o održavanju svog vozila u zimskom periodu. Tek nedavne temperature ispod nule podsjetile su da treba proveriti stanje vozila i antifriz. Antifriz obezbeđuje u zimskim uslovima rad motora, sprečava smrzavanje i samim tim pucanje bloka ili neko oštećenja, hladnjaka i svega, i zbog toga je bitno provera samog antifriza kao i zimske gume koje moraju da budu uvek ispravne. Potrebno je u autu obavezno imati lance u zimskim uslovima. U kolima uvek treba da se nađu čistači stakla, po mogućnosti tečnost za vrata da ne bi došlo do smrzavanja, metlica i lopatice za sneg, preporučuju se i sveće i voda. Kada je na kolovozu led, treba izbjegavati vožnju, ali mnogima je to zbog prirode posla nemoguće, zato treba voziti polako, bez kočenja, kako ne bi došlo do proklizavanja. Kočenje je najriskantnije, pomažu zimske gume, u svakom slučaju bolje nego letnje, ali kad je led dole, ništa ne pomaže, ništa, samo prilagoditi brzinu uslovima puta. Sporije vožnje, ništa drugo. Najbitnije je opreznost u vožnji po ledu, slažu se i sami vozači. Juče i prekjuče kad je padao ovaj sneg i u suštini nije to ništa teško, ništa strašno sad da je za mene recimo konkretno. Šta je najbitnije pri vožnji? Najbitnije je biti svestan da ne možete odmah na mesto da zakočite i motorno kočenje je uvek prioritet, znači ne smete blokirati kočnice i ne smete naravno brzo juriti po takvom kolovozu. Pažljivo samo poštovati saobraćajne propise, odstojanje i to je to. Oprema, zimske gume, to je to, ništa posebno. Sve kad se ispoštuje, nema nezgoda, nema policije. U slučaju klizavih kolovoza i poledice pravite veliko odstojanje od vozila ispred vas, ne žurite i budite tolerantni prema svim učesnicima u saobraćaju.